kad poželim da ostavim studije i upišem neki zanat. Ova vinova loza po najstarijim podacima ima preko 430 godina. U 70. godinama prošlog veka bila je u dosta lošem stanju i tad je magister Matijaš Ješ, koji je sad direktor Zavoda za zaštitu prirodne okoliša, počeo da radi na sanaciji te vinove loze i onda se počelo i potraživanje za starim dokumentima. Mi smo u 2006. ponijeli vinovu lozu u Argentinu, a ove godine uz Niš još su tu dva udruženja iz Austrije, dva udruženja iz Mađarske i grad Mostar u Bosni i Hercegovini. A to je svake godine na gradu načelniku da izabere grad kojemu će da pokloni. A pošto mi nekih 7 godina, znači 2005. bili su Dani Maribora u Nišu i od tada su naše zajedničke ideje, interesi i neki projekti. I evo danas je jedna krunidba tih rezultata i sađenje te vinove loze. To je velika obaveza svih nas da obezbedimo što bolje uslove našim vinogradarima i da ponovo ovaj niški kraj bude poznat po vinogradarstvu i po dobrom vinu. Nekad su se Fridrik Barbarosa baš ovde na ovom mestu i Stefan Nemanja sastali u trenutku kad su krstaši putovali ka Bliskom istoku. Stefan Nemanja je bio pametan, jako razumeo je to Šašovo vreme i propustio da prođu i normalno Srbija je tad se samo proširila. Ajde da ne kažemo da će ovo biti nastavak sa ljudima koji su sa zapada, ali u svakom slučaju jeste jednom kraju koji je vinogradarski, pre svega mislim na opštinu Pantelej, Matejevac i ona čuvena vina koja su se nekad gajila ovde. Verujem da ćemo nastaviti tu proizvodnju pre svega grožđa, obzirom da je fitoplazma završila svoj postupak i da su ti vinogradi iskrčeni. Meni je zadovoljstvo što mogu kao predsednik, prvi čovek ove opštine da brine o njoj i da je zasadi. To jeste jedan simbol dobre saradnje pre svega i prijateljstva opštine Pantele i grada Maribor, jer bilo je mnogo zajedničkih projekata i jedne fine saradnje, a ovo jeste kruna, simbol vinara, vinogradara, vinskih podruma i vina. Mislim da je ovaj gest grada Maribora izuzetno lep i ja kao polumariborčanin sam posebno radostan. Voleo bih da se ova tradicija saradnje između Maribora i Niša nastavi i u drugim oblastima, jer to su slični gradovi. Hvala Bogu da smo krenuli sa obnovom i u vinogradarstvu, ali još bi bilo bolje da krenemo u jednu duhovnu obnovu i našega naroda i naše crkve, jer Hristos u Evanđelju kaže za sebe: ja sam čokot, a vi ste loza, misleći na sve te apostole, a svi smo mi izdanci te velike loze i tog čokota, gde je zaista dosta poslanika danas u vinogradu gospodnjem, jer svi smo mi vinograd gospodnji i treba da se učvršćujemo i utemeljujemo u tom vinogradu gospodnjem. Ovo je istorijski dan za Pantelej i ja sam veoma srećan čovek danas i kao vinogradar i kao pantelejac i nadam se da će ova loza da živi dugo, dugo i da će biti ovde kad to budu naši pravnuci, čukununuci. I mislim da je ovo jedna sjajna stvar, ne samo saradnja između gradova. Pa to je simbol jedan u suštini. Mi, kaže se loza, a mi imamo isto jednu našu reč ovde, giđa. I pošto svi mi na neki način smo vezani za ovo tlo, za ovu zemlju, za ovu svetu zemlju gde su se sreli Stefan Nemanja i Fridrik Barbarosa, za ovaj sveti izvor koji je izlečio Nemanjine vojnike, ona je u suštini jedan simbol jedinstva i simbol vere i simbol prirode, pošto smo zaboravili mi koji živimo u gradu koliko je važno biti u vezi sa prirodom i nadam se da će to da obnovi tu vezu i tu veru. Pa vinova loza je iskonski vezana za nas. Znači, mi u mojoj familiji dole iz Aleksinarskog kraja, kad se rodi muško dete, se po rođenju zadoji sa kašičicom crnog vina, tako da odmah pored krvi prolazi i vino. Ceo život nas prati to i u zdravlju, sreći i veselju. Znači, drugo piće za nas Srbe nije bilo, znači, namenjeno. Rakija je počela se pravi, vi sami znate kada. Bilo u Egiptu je bilo hrana za robove,
Znači, vino je od uvek bilo gospodsko piće, piće aristokratije, mi iz nas, znači ovde gostovajući, svi su bili Kelti, Turci, Nemci, Rimljani, svi su pili vino, pa na kraju krajeva i mi. A zar ne bi bilo ljepše sad misliti na vinograd, u ljubavi biti s njim, kao dragom dičiti se njime, čuvati ga zime.